Izvolite, ali mogu da vam pomognem? Zdravo, razgledam onako to, gledam prosto. Pa me zanima, što vam najbolje ide? Kako to mislite? Pa mislim ono šta je in, da tako kažem. Pa zavisi od vrste muzike. Pretpostavljam nešto za stariju populaciju. Ne, za sebe kupujem, znači za nešto mlađe. Aha, pa imate tu ovaj techno, alternativna scena. Da. Hip-hop, dubstep. Da. Alternativa neka. Da. Pa eto, recimo nešto, kako da vam objasnim, možda drugačije... Pa ne kupaš cipele, brate, ili ajde, daj uzmi šta hoćeš. World music. Pa nešto prosto, kako da vam kažem, što bi tako moj karakter izbacilo u prvi plan. Razumete, nešto što bi išlo... Globalizacijom doživjelo nevjerovatnu ekspanziju, world music. Aha, okej, to je okej. Ne mislite na folk možda neki, ne daj Bože? Pošto, mislim, mi te pevaljke ne slušamo. Pa to vam je ono kao, mislim, nije on to samo tradicionalna i folk muzika. To vam je buhvalno sve, od Južne Afrike do Japana, preko Balkana. Da. A šta ti kao, ne slušaš folk, ne razumijem? Na noj svadbi nismo mogli da te skinemo sa stola, a posle nismo mogli da te izvučemo ispod stola, koliko si treskala uz folkić. Pa dobro, mislim, to je bilo prosto, znate, ono, kad se desi tako neka energija, ono, među ljudima, tako nekom prostoru, pa vam ništa što je tako, za ljude nije gadno, eto, tako da kažem. Ali, dobro, ovo sve što ste rekli mi se sviđa, znači, to je pravac kojim idemo, tako to tražimo. World music. Tako je, znači, ono, nešto novo od Bibera, taj fazon. Da pitam ženu samo, ne mogu sama da sad ovdje kleštaje, da ne mogu da pronađem. Izvinite, molim vas. Da. Mislim, znam da sam malo dosadna, ali tri tenora me zanima, da li imate? Do kraja, pa desno. Jel imate čepiće za uši? Ne. Šta se blamiraš pre devojkom ko se ljače na? Ta muzika ne može da se sluša. Šta ne može da se sluša? To je grozno. A otkud, izvini, ti znaš? Ti sigurno nisi nikad to ni slušao, ne znaš ni ko peve. Ja ne znam ko peve. Pa ne znaš, da se sad opkladimo, ne bi mogo da nabrojiš sva tri. Evo, ti se kladiš sa mnom, Anđelka. Ti dobro znaš da ja uvek dobijem. Ajde, baš hoću. Evo, smatram da smo se opkladili, ajde. Domingo, Carreras. Dobro. I treći ovaj, najpoznat, bre, na vrh mi je jezika, bre, debeli. Ma na vrh ti jezika, malo su to, pa neću se setiti, znam tačno. Eros Ramazzotti. Čekaj, kako uvek se seti svega. Setim se, bre, naravno se setim. Svega si uvek seti. Ali imao sam pomoć prijatelja, hvala puno. Nije fair. Ajde, znači ovamo, jel? Ajde, tamo. Hvala. Anđelka, brate, ne blamiraj me. Ne pričaj gluposti. Pa ta muzika ne postoji. Postoji ti što sam. 16 muzika u jednoj muzici. Izvinite, molim vas, da li imate nešto techno, jazz, acid rock? Kako da ne, ceo sprat gore je techno, jazz, acid rock. Najbolje da vas ja povedem. E, super. Kakva vam je to muzika, deco draga, pa šta je to? Dobro, Bocelli, Bach. Izvini, Bach je, šta radim ovdje? Tražim Mozarta, ne mogu da nađem Bach. Ti tražiš Mozarta. A šta si ti Mozart? Ide od Mozarta što si slušala, su Mozart kugle. Ne izmišljaj, molim, to ću čarodnu frulu da imam, uživam u toj muzici i zaista mi prija. Ti uživaš u diplomu? Uživam, naravno. Jao, Bože, ti ne mogu s vama da raspravljam, stvarno, toliko sam čitala o tom čoveku, jedan divan čovek je bio i ta sudbina nesrećna, mislim, i sve to je tako fenomenalno. Izvinite, molim vas, treba mi pomoć. Da. Dakle, tražim Mozarta, Čarobna frula, između ostalog, naravno, ali je sad samo pitanje ko je izvođač? Pa evo, ja možda mogu da vam preporučim, imate tu Nigel Kennedy, sa berlinskom filharmonijom, možda, na primjer, Von Karajan. Evo, tu je pored i naš Stefan Milenković. Dobro, da ste. Tu je i Zubin Mehta. Dobro. Samo sekund. Što sve zna žene, si vidi? Pa čita. Evo, ako volite ovo izvođenje sa starim instrumentima iz Mozartovog vremena. Iz njegovog vremena, fena. Mislim da smo problem rešili. Hvala vam puno, ministar. Nema na čemu. Ćemo lepo da kupimo. Eto, super, ajmo. 7300 dinara. Sve da blesava, Bože, što je s ovim svetom? Evo, lepo, ovo ćemo uzeti. Evo, 450 dinara, super. Pa tu nije Mozart. Pa što?
Pa što to je klasična muzika? To je sve isto. Hajde. Ljubav, vidiš negde ovu prodavačicu? Ne znam, ona se zavlači nešto. Video sam je, majke mi, pre 5 minuta bukvalno zavukla se dole i nešto vadi. Da nema je vrenda. Ko zna šta to radi, puzi tu da... Koga sada pitam? Ovo je možda menadžer, a? Ko? Sigurno neki čovjek sad je to. Kakav čovjek, menadžer, sigurno da je. Izvinite, molim vas, ono što mi pomognete. Treba mi ovaj posljednji album Sergeja Ćetkovića, Moj svijet. Da, ne mogu da nađem nigde. Mislim da sam ga vidio sa druge strane, treći raf od ozdu. Treći raf od ozdu. Hvala. Vidiš da radi čovjek ovde, ti mi kažeš. Hajde, veraj. Jeste našli? Jeste vi? A ne, možda niste, izvinite. Prljav ruši, možda ruši. Ne, izvinite, učinila mi se, ali ličite, mnogo ličite na ovog tipa, ovog pevača. Svaki dan mi to kažu. Ponekad i dan mi autogram. A što vas briga, koristite situaciju? Hvala. Hvala vam. Letnula mi radnja. Super. Ajde. Evo, daćete nam ovo. Šta radiš to? A šta sad radiš? Ti sve ovo imaš kuće. Stvarno? Sve ove CD Anđelka si već kupila. Stoje! Nisam što imala pojma. Mislim, jednu čovu sam naslušao muziku, tako da nema pojma. Pa dobro. Ništa onda. A hvala u svakom slučaju. Doviđenja. Dobro, vi ste plavi tim, vi ste crveni tim, imate barikade, tamo traktorske gume, mitraljeska gnezda, šta hoćete, posle ako proživite idete u katakombe, imate svi puške, imate, dobro, ne skidajte maske, ako vas pogodi u oku iscurit će vam oko kao jaje, i još jedna stvar, ova kuglica boli kao metak kad pogodi. A jesi bio ranjen, znaš kako boli metak, mislim, jel gore? Biću dole, kod Miće u kafani. Ne razumem uopšte, ljudi, šta radimo ovde? Šta sam ja došla ovde? Bože, sačuvaj ovo. Andrija, si ti bio nekad ovde, a? Ma Jogbre, neki klinac mi rekao za ovo, rekao, ajde, bro. Meni je ovo fenomenalna fora. Možda se ispraznimo, ljudi, nego šta, a? Znači, vi ste svi nenormalni, svi majke mi, šta vam je? Što? Što, izvini? Šta ti? Ne razumem čemu sad ova agresija, nonstop neko nasilje, neko pucanje, neki užas, neke strahote, mislim, na filmovima, u crtačima, u dečjim bajkama suda, pa šta je ovo, bre? Anđelka, kaži mi stvarno šta ti je, molim te. Stvarno ti kažem? Nije mi jasno sad kamuflažno, odele i te gluposti, baš mi prljavo sve smrdi na neku vlagu na nešto, baš ladno, bez veze. Pa? Šta ti smeta, bre? Smeta mi, uniforma mi loža stoja, vidiš da mi nije ni strukirana i gleda koliko mi dupe ispadne i uopšte mi se ne sviđa, dugačke su mi rukave i ovo sa saplićem i ne vidi mi se ni noge ni ništa. Anđelka, seksi gerilke postoje samo u porno filmovima, razumeš? Hajde da nas bedačiš ovdje da zezaš. Ajmo ljudi, raspoređivanje. Anđelka, marš! Napredno! Si visokole, prijatelju stari, daj mi krila sogole, da preletim praline. Slušaj, Anđelke, ovako, šeljo, sad dobro, pazi, moraš da ispratiš ovu taktiku. Znači, izađeš napolje, fino, sakriješ iz ovih prvih guma ovde. Onda prati hoš onog žutog, znaš što je žuti, isto imam onu dugu kosu žuti, pa mu ispadi, odvratni što smrdi. Ideš za njim, razumeš, ideš samo za njim, uđeš u onu školjku, znaš gde je ona školjka od autobusa, ona što je bila tamo, razumeš? Dobro. Što si videla, što si pitala šta je ovo? Dobro. E, uđeš unutra, sačekaš tu, kad se završi pucnjava, odeš iza kroz prozor, ono, pošto nema stakla i tako dalje, odeš kroz prozor, sačekaš iza i sačekaj me tu da dođem. Smo se razumeli? Okej. A što to sve? Ništa, sam ću. Ostani ovde. Aj, ovo što mi prepada! Gde mi je puška? Ratniče moj, ti ćeš da me spaziš, da će da nas pobijaju ovde svi! Gde mi je puška, jebote, ne znam gde mi je puška. Pa nisam znao da se ovde možda se kradu puške. Sad neko od njih ima dve puške. Tako, tako. Ti da nam ga ubojim. Ne, pa kako ću da spravi? Ne, pa kako ćeš ti da se braziš? Ne, pa. Sediš tu ko prasa, jebote, ne, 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 puška da rekao instruktor nema menjanja, beži. Ajde, kupit ću te manjke. Ljubav, Ljubavi!
Hajde. Ljubavi, mnogo mi se piške, znaš? Piški ti se, hoćeš i sandviče i hot dog da te dojim onda. Dobro, možemo da čelebretnemo nešto, napravo mora piški. Da li si, Anđelka, normalna žena? Šta, da li sam normalna, ne mogu da trpim, mislim, blesav. Ljudi! I molim vas, puš pauza! Piš pauza! Okej, okay, okej, okay, Anđelka, može, time out! Super, hvala! Piš pauza, brzo se vraćam, ja! Joj, pa vodi ti ženu u rat, prijatelju moj. Juriš, junaci! Ostani fuk! Za mnom! Jevo! Molim! Za mnom! Gde ćemo? Vrati me! Razumem! Feđa, jesi to čuje Andrin mobilni? Nije valjda toliko glup. Psst! Prati me! Tiho! Što je smešno? Kakva glupa strategija. Pa da znaš da moj glupa strategija. Za mnom! Ajde. Pazi. Pazi odavno. Tiho! Jel čuješ? Evo ga. Da, gde su oni? Ne znam. Hasta la vista, baby! Hrabro napreduje kroz neprijateljske linije. Ostavljen od svojih, gonjen od agresorskih zveri, ali nije poražen. Nije pio i jeo danima. U životu ga održava ljubav prema otečetstvu. U njemu gore patriotska osjećanja. On mora da nađe svoj vod. Gde su svi pogled tvoji? Nema nikoga. Tišina. Ostao sam sam. Sam da se borim protiv svih. Još što sam gladan. Nekim pojel bi se jedno šnicno. Ili ne, Karđorđo. O, Karđorđo. Onako lepo što je sa tanka popoljena kaj ovako. Gde je Filip, evo ti, gdje sam znao, nema ga. Kaj je to kreten? Pa tu u životu nisam znao, majke. Aš me nokle bi mi pale. S kim pričaš, bre? Ko? Ja. I s kim, bre? Prolazim taktiku. Stop, pauza! Stop! Ja, hvala Bogu. Ja, šta ti pričaš, hvala Bogu, majke ti mile, vučeš se tu kod crevom. Šta se vučem, bre, sve me boli, bre, svaka koščica me boli, jesi ti normalno? Bože, Anđelka, ja ne talentovanije biće, za bilo kakvu vrstu sporta u životu nisam video, eto. Ma nemoj, ti ćeš da mi kažeš nešto, brundaš ovde, svi nas tačno provale gde smo. Ja brundam? Jeste, onda pucaju u nas svi. Ja sam, bre, specijalac za tebe, bre. Ja sam kobre za tebe, bre. Šta pričaš, bre? Ja sam za tebe saj. Zašto ti se te puta, bre, pokrivala i zaštitila? Čuva ti, bre, ko ranjena žaba, bre, kako ćeš to da? Mi te puta su te pogodili u glavu, a ti ideš pogođena u glavu i pucaš, evo, te ne razumem. Šta, pa i u svim filmovima, ti gledaš, bre, filmove? Pa, zombije, gledam, ako je zombi, da. Čovjek, ranjen, sad ti pa vremena tamo skače sa zgrada, pa Bruce Willis. Bruce Willis skače sa zgrada ranjen. Pa i Mila Jovović, od onoliko puta žena bila krva i se ranjen kako treba. Ti si mi Mila Jovović, vas sestra, ti si ranjen. Pa si gledao Jovan Kordajanku, šta pričaš? Slušaj, pa još jedna stvar, samo ti kažem. To je film, a ovo je život. I to ti je velika razlika. A ti si, bre. Stanite. Molim. Vi ste pogođeni pravolinijskim oko. Šta pa kakva veza? Vi ste pogođeni pravolinijskim oko. Zašto je ona pogođena pravolinijskim oko? Nemam pojma, neko je roknuo. Sam ja rekao nešto na tu temu već bio. Sad ću da vam kažem ovako. Samo budite mirni 2 sekunde. Na osnovu mirisa. Reću vam da je ova boja oksidirala, da je pogodak bio pre 7 minuta. Sa razdaljine od 10 cm. Očigledno lice koje je pucalo vas, na osnovu tragova mogu da kažem, imalo preko 100 kg i bilo je niže, bilo je nekoj nižoj poziciji i sad mogu to da odredim. Sad čekajte da vam kažem još jednu stvar. Ako sad osjećate dezorijentaciju, bol u tom delu glave, posljedica, poredenje očnog živca, rožnjače i beonjače, ono što mene zanima i ono što meni nije jasno, ko je bio u stanju u vas pravolinijski da puca za 10 cm? Hoću da mi kažete ko je u vas pucao. Želim da znam ime to ko je to ovde sada uradio.
Pa ja sam pucala zato što kad smo krenuli u ljubavi onu, kako se zove, kontraofanzivu, onda ja sam htela da samo dignem ovo, pa onda ovo vidite sve nekako bilo prljavo, ja sam htela da malo to očistim, dezinfikujem i onda me puklo u to levo oko. Ali nije ništa strašno, mene samo malo secnuo vrat. A do duše, možda mi se malo vrti. Dobro. Ljudi, meni se malo vrti, znate? Ja idem kod Miće u kafanu. Tamo ću da budem. Ja, povedite me, molim vas, kod Miće, meni se nešto vrti, znate? Možete tamo. Ajde, molim vas, evo, evo. Dajte mi oružje vaše. Jo, hvala vam. Jo, samo ti kažem jednu stvar, vidi. Seks pomirenje je ipak najbolji seks. Majke. Mislim, ni ovo nije bilo sad loše, ne kažem, ali seks pomirenje, to je simbol divljeg, dobrog seksa. Šta je ono? Si rekla nešto? Pa ništa, kažem, nema ni vesi. To je bilo loše? Pa, nije. Nije. Šta to znači? Nije, nego... Pa je li ili nije? To me zanima. Ma nije bitno, bre, nije uvek najvažniji seks. Anđelka, je li ti bilo kratko, šta? Pa nije, nekad u stvari to je možda nekad i bolje, znaš, jer imaš vremena za druge stvari u životu. Da li je tebi seks sa mnom loše ili dobro? Pa, nije dobro. Pa, je bre, tako reci fino, reci, nemoj, reci fino, nije mi dobar seks i zdrav. Šta se, bre, foliraš tu, ženo, bože, bre, pričaš neke gluposti, bre. Kaži čoveče s tobom, ne mogu da vodim ljubav, idi, bre, nađi nekog drugog, širok ti polje, bre, boli me ovo. Jesi besan? Jesam, besan sam, normalno sam besan. Ajde, dođi na pomirenje. Neću da se mirim, bre. Da, znači, M ti je mali, M nisi tehničar, pa dobro, Andrija, zašto to? Čemu ovaj život? Ajde, objasni. Meni mali nije tehničar. Dođi ovamo, mamo, dođi ovamo, dođi ovamo, da ti pokažem ja kako se polo spuštao na mesec. Ja! Ovo je mali čovjek, za mene, veliki za te. Anđice, ajde, ajde da uteramo Concord u garažu. Ajde, ljubav. Misliš da utići mali da uteramo u garažicu? Ajde, malo da mi tetoši šteču. Ajde, dođi. Ajde. Ajde. Ajde, da prvo malo pričamo. O čemu, bre? Ne znam, o nečemu. O nekim životnim temama, recimo u smislu života, pa onda, o čemu recimo sam razmišljaš? Ljubav, jel možemo samo da vodimo ljubav? Molim. Ne, ne, ljubav, pa znaš koliko je lepše da sad kao malo pričamo, kao malo se upoznamo, onda kao bam! Spontano iznenada. Ama što bi morali da pričamo, pobogu, zašto ne možemo jednostavno da se igramo, da uživamo, vodimo ljubav, imamo neverbalnu komunikaciju, a posle toga pričamo o čemu god hoćeš. Viš kako može? Kako smo lepo popričali, ti nisi ni primetio i eto, ajde sad. Ma, važi sad, veš. Ostavi. Ma, bež, sad ćeš to vidjeti. Pa što? Završene karaoke, slobodno. Ljubavi, smo spremni za malo druženja. Meda spava. Meda spava? Zimski san, veruj mi. Pa Medi ćemo se da uđemo u pećinicu, da mu kažemo da je proleće. Medice, uđinje, uđinje. Medo, Meda se budi, Meda se budi, Meda se budi. Pazi, Anđu, grišće te za nos. Miran. E? Oj, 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 oj. Uf, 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 uf. Oh, oh, oh. Traktor. Šta? Šta je bilo? E, jao, šta se desilo? A? A? Šta je bilo? Alarm. Kakav bre alarm, bre? U koliko je sati uopšte? 3 ujutru. Zašto ti zvoni alarm u 3 ujutru? Zato što sam ga navio u PM, a zvoni mi u AM. Materi ti se, bre, svi u PM. I ti zvoni alarm. Gaz svetlo, Anđelka. Ja. Ja. Ne, šta je ovo? Šta je ovo? Ne mogu. Ne, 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 bre, si bezobrazan. Bože, pazi šta kažu, čak 85% žena nije zadovoljno svojim grudima. Nisam znao. Baš tužna statistika. A kaže, čak 89% muškaraca zaspe odmah nakon seksa. E, to znam.
Jedna što još kažu? Ne. Da 90% žena vole masažu u krevetu. A znaš ti da 100% muškaraca boli dupe za sve te informacije kad čita knjigu u krevetu? Bože, dragi. Šta je, Anđelka, šta prizivaš Boga? Bože, kakva šteta. Čitam ove G tačke. Opet? Opet, pa naravno opet. Pa to je najvažnija intimna tačka na ženskom telu. Da. Sam mislim, molim te kaže, 90% žena zbog sebičnog svog partnera nikada ne otkrije svoju G tačku. Možeš misliti. Pa šta možeš misliti, onda znači da 90% muškaraca zapravo misli samo na sebe. Da. Ba šta te? Pa dobro, to ti imaš sreće, ti znaš gde ti je G tačka. Pa naravno da znam. Doduše ti još uvijek ne znaš, ali dobro. Ja ne znam. Pa dobro, ljubavi, ne može svako sve da zna. Ja sam ti našao i ja i B i C tačku, ne znam gdje. Samo gdje nikako. Joj, Bože, Anđelka, koliko ti znaš čoveka da uništi, koliko ti znaš da mu ubaciš u neku depresiju, koliko ti... Što, ljubavi? Ne, uživaš u tome. Nema, da, znaš, voliš ti to malo. Što? Se osjećaš lepo sad, da si tako, ti nisi osjetio moju G tačku. Že ti ja pokažem moju G tačku? Ne sumnjam da imaš. Dođi, dođi. Neću, ne. Dođi. Ali ovo je G, ali ćirilica. Doći. Doći. Oh. Lada ti noge. Lada ti noge. Nije mi to noge. Ne, gotovo. Gotovo, ne mogu. Zatvaram radnju. Dođi kod mene, ajde. Dođi kod mene. Ne mogu, bre, beži. Popis. Ajde, dok reći ste ono spavam se. Anđelka, ostavi me, molim te na miru, bre. Znaš kako mi se spava? Hoću da spava. Čvrsto spavaš. Tako je, da. Zašto si to ovo sad uradio? Šta je bilo, je li sve u redu? U redu, čekaj, ajde, samo nemoj tako direktno, ajde dalje. Ajde, nastavi. Da, sad čekaj, samo da zapišem. Ko je? Čekaj! Ostani, zapamti gde si. Anđelka, šta radiš to, majkice? Ja, moram samo završim domaći, ajde. Ajde, možda domaći da završiš posle seksa? Pa, dobro, moram da se da zapamtim. Dobro, ajde, hoću, ajde. Ajde, sad. E, ček samo sekund sada. Čekaj. E, sad, ajde. Radiš to, žena? A? Moram samo da... Pa ne, sad ću da ispadne da sam 3 sekunde, sad mi trebalo dok nisam... Ajde sad, ne može orgazam za 3 sekunde, Andrija. Ajde ponovi iz početka. Koliko treba sad budem dolje? Pa koliko treba, toliko ćeš da budeš dolje. Ajde, srećno. Ajde iz početka. Tako je. Dobro. Ihaj. Ajde. Šta bi? Ništa, aj samo polako. E, tako, ajde. Okej, tu smo. Ajmo. Ajmo.